Заслона нужна. Nemaš neku privatnost i to. Pogledaj mi ruke od farbe, koliko su mi zelena. Šta učinio? Kurva zelena. Zelena, da. Pogledaj mi ruke zelene. Mišljam, kako ću imati normalnu vezu? Kako Andrija da nastavim normalnu vezu kad će se danas Marija? Ne znam, evo ga zamislim, apsolutno ništa, apsolutno ništa. Ne znam što me čeka. Možda on se ohladio od mene. Sve ovo što priča je majmun, znaš. Debilčina. Debilčić. Hoće kada? Hoće slavu preko mojih video. Svi su vidi, svi su se nakačili na mene, brate. Cijela kuća stala nešto mene prozivu i mene pominju. Svaka druga reč ja. Svako drugo pitanje gledala sam ja. U vezi mene, nešto. Si gladna možda? Ti gladna. Pa nešto mi se javlja da možda i... Ajde ćemo pa. Nećemo da ga gleda zvuče. Hvala mi je. Nikavo. Pa nek sam ti je zvučeš bolje. Kako je moja mama slušala, tako te gadosti od ovog djeteta. Njegovim roditeljima ti bili. Sramota me od njegovog tata. Da. Neću dajem značaj. A šta pričaš? Neću dajem značaj. Da. Jer on to hoće. On to hoće. Da. A bit će kurec. Kako sam rekao, a ćeš se krivno kamera, bit ćeš ovo, dobit ćeš kurec. Nisi ti bila tu kad sam mu rekao. Ti se ođe stripoš da će da dobiješ tu skrivenu kameru da radiš na moj među žuru, kako dobit ćeš kurec. Tako samo radi. Tako sam kada, dobit ćeš kurec. Ja sam jako tolerantna osoba. Evo gledam se dobro u ljudima, verujem ljudima. Nisam ja naivna u smislu to, ali sam nekako polazim od sebe, znaš ono, polazim od sebe, znam da nisam naivna, a znam da ne bi nikom učinula tako, ne, nebitno, bilo šta loži. Tako, znaš ono, gledam. Uvijek nešto pozitivno ljudi, ali mene kad neko nagazi, ali to mora zaista da pruži, da zaista da pređeš sa granicu. Ne do Boga. Ne do Boga. Mamama to zna. Mamama to zna i znam da mamama se čudi što sam ja takva prema Slobodanu. Znaš? Baš. Ne znam što. Ja ovako... Ali ne znam dok će to trajati. Ja se bojim jako sebe, kad to prestane moja tolerancija. A verujem mi, on vrlo dobro zna kako sam ja. Zato se on čudi i zato mi je rekao kako si tako fina ovdje prema meni. Jer zna šta je uradio, zašto sam ja tako fina prema njemu. A jednostavno, on je moj muž, brat. Ali on... Bolje bi mu bilo da me ne iskušava. Bojim se da mi ne bude teže kad izađem. Mislim da neće. Ne znam. Ali ovo je bilo se vratno da ti najgore, ovo verujem. Najgore. Bojim se što sam se puno suzdržavala ovdje. Znaš koliko meni se plače svaki dan, po ceo dan. A neću. Ti govoriš neću, a konstantno pravi. Znam, pusti mi ovo, pikrano suzu, znači. Ali suzdržavam se, pojim se da ćemo paliti to, ili ćemo paliti od srčka, ili ćemo paliti kad izađem sve ovo ovako, da ću upasti u mojom, ću prsnuti. To što se meni dešava. I gde sam ja, ono... To samo ja znam. Gde sam pela? Ja nadam se da moja mama ponosna na mene. Da nije tužna. Nemoj da bude tužna. Bude ponosna. I srećna u stvari što vam Scott ispao i što... To će mi sad Bog vratiti. Ой. Цель купаться.
voli me, voli me. Ja, znaš što pesma gdje mi je jagodje? Aj to voli, znaj, volat će. Još hiljadu puta. Što smo mi pevali, radije ranije? I nož. Da. Polaštro nožu meni ostaje. Da. Aj tu pesmu. Kako hoćeš? Hladim čaje, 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 čaje. Hladim čaje, pune je puljko celo. Tako, jer se držim, a drti uzim. Pola lov, jer sam živa, a pola štrog noža meni je ostalo. Se nije žila. Da. Ti pak svojoj djeci ponešto lijepo o meni reci, jer jedno od to dvoje moglo je biti tvoje i moje. Ti pak svojoj ženi reci da neka kaže mi hvala, svo tvoje zlo je u meni, ja sam te njoj dobrog dala. Kako je dalje? Za mene pričaš da sam nesnosna. Jer on, ne... Užasno da jedino po sebe, to znamo i ja i ti. Sve mi je teže biti ponosna. Kad ostavite jedan, onda te ostave svi. Ti pak svojoj djeci ponešto lijepo o meni reci, jer jedno od to dvoje moglo je biti tvoje i moje. Jer ti pak svojoj djeci reci da ne ženi, reci da neke kaže mi hvala, svo to je zlo je u meni, ja sam te njoj dobrog dala. Ajde sad, isto od nje ima dobro. Ajde od Lantine nešto. Ajde, Harjena ima, znaš? Crno pa se ne vidim.